Istraživanja pokazuju da vozači koji imaju do 5 godina iskustva učestvuju u gotovo polovini saobraćajnih nezgoda, iako čine samo petinu vozača na putevima. Najčešći uzrok nesreće u kojima ginu mladi učesnici u saobraćaju uz neiskustvo jeste velika brzina kojom voze, često praćena konzumacijom alkoholnih pića, kažu stručnjaci. Mnogi ne znaju, recimo, ako idete 60 kilometara na čas, koliko se pređe metara u sekundi. To je znači negde oko 16,5 metara u sekundi, ili recimo ako popijete koju čašicu, da se vreme reakcije značajno povećava vozača, pogotovo mladog vozača, onda se tu još usložava kad zahtevi rastu, jer on nije iskusan i ne može da prepozna odmah opasnost. Tako da recimo prosečno vreme reakcije vozača u sudskoj praksi uzima jedna sekunda, a posle već nekoliko popijenih čašica ono zna da se poraste na 2 ili 2,5 sekundi. Iako su Agencija za bezbednost saobraćaja, Ministarstvo omladine i sporta zajedno sa policijom pokrenuli mnogo preventivnih kampanja usmerenih upravo na mladu populaciju, očigledno je da to nije dovoljno. Uz stalno apelovanje da se poštuju propisi, u Agenciji za bezbednost saobraćaja kažu da značajnu ulogu u ponašanju mladih vozača imaju i njihovi roditelji. Činjenica je da nije dovoljno pokrenuti akcije, pokrenuti kampanje, nisu dovoljni bilbordi ili flajeri, nisu dovoljno predavanje u školama, svakako tu ogroman jedan segment predstavlja onaj deo do kojeg još praktično nismo doprili, a to su roditelji. Svakako sva ta deca su naša deca i svakako oni roditelji koji deci daju vozila moraju da obrate pažnju da li ta deca konzumiraju alkohol, ne konzumiraju alkohol, kako se ponašaju, kakva vozila im daju, kakvim vozačima sa koliko iskustva daju vozila koja praktično zahtevaju mnogo, mnogo veće iskustvo i da svakako u svakom momentu mogu da iskontrolišu svoju decu. Bez obzira na to što je obuka mladih vozača danas na mnogo višem nivou nego što je to bilo pre nekoliko godina, oni i dalje učestvuju u velikom broju saobraćajnih nesreća. Tome delimično doprinosi stanje naših puteva, ali i sudska politika, koja vrlo često prekršioce zakona o bezbednosti saobraćaja ne kazni adekvatno, navode stručnjaci.